Dobrodošli na još jednu radionicu Detlića. Ovo je Ana Ovo je Marko i za danas smo vam pripremili pesmicu Taši Taši Tanana. Iznenađenje. A možemo da se družimo i uživo u Novosadskom dečijem kulturnom centru svakog utorka od 18:30 h. Taši, taši, tanana, i svilena marama, umara mi šećera, da nam dete večera. Taši, taši, tanana, i svilena marama, umara mi šećera, da nam dete večera. Pa da krenemo od ovog fizičkog pokreta, podizanje noge desne i tapšanja ispod nje. Može? Spremni? 3 i hopa, pa ispod leve, hop, pa ispod desne, pa ispod leve, pa malo tako desna leva. Dobro, to smo navežbali. A da probamo da tapšemo od nazad i od napred. Pa opet od nazad i od napred. Aha. Pa malo ovako. Jel to ide dobro? Ide. I da probamo da spojimo sad ovo podizanje nogu i tapšanje nazad napred. Spremni? 3, 2, 1 i ples, bum, ples, bum, ples, ples, ta. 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 A sljedeći deo je lupkamo se sa strane po gležnjevima. Podignemo nogu i lupnemo se sa strane. Hajde da probamo to sad. Može? Može. Malo desna, malo leva. Ajmo. 3 i Desna, bum. Leva, desna, bum. Leva, bum. Desna, bum. Leva, bum. Desna, bum i leva, bum. to je nešto kao kad trčite pa vam je dosadno da samo ovako dižete noge, nego onda ovako trčite i lupkate se. Da? Da, tako da. Pa da. A treći pokret je, umjesto da lupimo s polja, lupimo unutra. Dakle, desna nogu. Desna noga i leva ruka. Ovako, iznutra. Evo vidite, ovako. I evo vidite, ovako. Hajde sad to da probamo. Ali počinjemo sa levom nogom. Počinjemo sa levom. Možda da vežbamo desnom, Sa levom, uzmemo levu nogu ovako i počnemo sa njom. Evo, počeli smo sa levom nogom. Znači krećemo prvo da dižemo levu nogu i da je lupamo desnom rukom, to je desnim dlanom. 1. Pa spustimo. Pa onda desnu nogu dižemo, lupamo levim dlanom. Pa opet leva noga, pa desna noga. Pa malo sad tako probamo i vežbamo malo. Ja sam uhvatila nogu. Levo, desno. Uhvatila sam nogu. Uhvatila je nogu. Uhvatila je nogu. Neće da se pusti. Jao, pa šta da radimo sada? Uhvatila je nogu, ništa, morat će na jednoj nozi. Evo, Pustila je. Pustila je. Dobro je. I na kraju imamo taj pokret od dole, Bum, tu, pa se dižemo na butine, a, tata, tu, pa na grudi, ples. pa pljesnemo. Bum, Bum, ta, tu, ples. Bum, bum, ta, tu, ples. Bum, bum, ta, tu, ples. I još jednom, Bum, ta, tu, ples. Pa 4 puta da bude taj krug zaokružen na 4 je. Krug je ćoškast. 4. Krug Krug ima 4 ćoška. Pa da,
Da zaokružimo taj krug na 4 Jeste. ćoška. Dobro, razumijem. Možemo mi da zaokružimo krug i na 3 ćoška. Ali ovo je eto na 4. Nego hteo sam nešto da kažem i pobeže mi sada misao. Ništa, morat ću da je uhvatim, ali to ću posle da za njom jurim. Nego šta je nama još preostalo sada? Preostalo nam je da uradimo sve zajedno. Znači, prvo tapšemo ispod noge. Desna, bum, leva, bum, ples, ples, ta. Ta. Pa onda se stane desna, leva, bum, ples, ples, ta. Pa onda unutra, levu dižemo. desna, to jest leva, leva, to jest desna, ples, ples, ta. I onda bum, bum, ta, ta, tu, tu, ples. Setio sam se. A koji deo tela na nama svira mama? Ovaj svira tata. A mama? Ja ne znam. Ni ja ne znam. Znate vi? E, to će da bude zadatak za sve naše pratioce. Da mi, to jest da nam otkrijete koji to deo tela na nama svira mama. Mimi. Hajde sada da ponovimo od početka do kraja. Još jednom. Ili još 2 puta. Još 2 puta. Još 2 puta. A da pevamo ili ćemo da repujemo? Da repujemo. Ajmo da repujemo. 3, 2, 1 i... Taši, taši, ta, na, na. I svilena marama. U marami šećera. Da nam dete večera. A je, taši, taši, ta, na, na. I svilena marama. U marami šećera. Je, da nam dete večera. 3, 2, 1 i... Taši, taši, ta, na, na. I svilena marama. U marami šećera. Da nam dete večera. Taši, taši, ta, na, na. I svilena marama. U marami šećera. Da nam dete večera. Nemojte da večerate šećera. Nemojte. A kada bi pomerili malko, kada bi jedno od nas zakasnilo, onda bi dobili kanon. Kanon je pesma koja se peva u više glasova. Pesma ostaje ista, ali se pomeri kako da kažem to? U vremenu se pomeri. Znači neko malo zakasni. I prostoru. Pa evo, na primjer, ti ćeš Ja ću se pomerim. U prostoru, a Ana će se pomeri u vremenu. I da li bi ti bio ljubazan da počneš? Evo, počinjem. Pomeri se u vremenu. A ne, nego počni da pevaš taši, taši, tanana i radiš telesne perkusije. Aha, dobro. 3, 2, 1 i... Taši, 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 tanana, marana, marana, ni šećera, ni šećera, da nam dete večera. Taši, tanana, tanana, marana, marana, ni šećera, ni šećera, da nam dete večera. Hvala vam što ste bili ovog vikenda sa nama. Vidimo se sledeće subote u 10 sati. Na novoj radionici Detlića. A do tada, ako vam se ovo sviđa što gledate i ovo što mi radimo, molim vas, zapratite nas na našem YouTube kanalu. I možete da nas nađete i na Facebooku i na Instagramu. Pratite nas, lajkujte nas, šerujte nas i igrajte se sa nama i pevajte. Vidimo se sledeće nedelje. Ćao! Ćao!